ovako jedna poruka svima, prvenstveno Srbima, koji su se izdigli iz pepela više puta u svome životu, pa tako su i ovdje preživjeli. Ova Kozara gore samo zna muke ovog naroda. Poruka je svima, i Srbima i nesrbima, da moraju dalje ići, a glasi ovako. Ako možeš da sačuvaš prisebnu glavu, kada svi oko tebe gube svoju i okrivljuju te za to, ako možeš da veruješ sam sebi, kada svi u tebe sumnjaju i sam pridodaješ sumnjama njihovim, ako možeš da čekaš, a da ti ne dosadi čekanje, ili ako si prevaren, a da sam ne varaš, ili pak ako si omrznut, a da sam ne mrziš, a da pritom ne izgledaš predobar ili pak premudar, ako možeš da sanjariš, a da snovi ne ovladaju s tobom, ili ako možeš da maštaš, a da ti maštanje ne bude cilj, ako možeš da se suočiš sa uspehom ili pak čistim neuspehom i smatraš da te dve varke su potpuno jednake i iste, ako možeš da podneseš istinu koju si rekao, a nitkovi izvrnuli je, ako možeš da trpiš, kao što ja sad trenutno radim, da svaka dlaka na tvome telu je vihor ovog neba, ili posmatraš propast onoga čemu si posvetio sav svoj život. I da pogrbljen sa dotrajalim alatom ponovo stvaraš, ako možeš, da presrediš svoje srce, nerve i tetive, da te još dugo služe, iako si ih izrabio. Ponekad i da izdržiš, kada nema ničega više u tebi, sem volje koja dovikuje, izdrži. A neka ti kaže, kao ovaj spomenik, istraj, bit će bolje. Ako možeš da razgovaraš sa nižima od sebe i da pritom ne istakneš svoju superiornost, ili ako si ponekad u društvu sa višima, naučnijim od sebe, a da pritom svoje dostojanstvo ne prodaš. Ako te svi cene, ali ne previše, ako možeš da ispuniš 1 minut sadržajem koji traje 60 sekundi, veruj mi, tvoja je zemlja i sve na njoj. Veruj mi, tvoja je zemlja i sve na njoj i izlaz svega bit ćeš čovek, sine moj. Mi smo pisali tada i iznad svega bit ćeš čovek, Srbine moj. To je vrlina koju malo naroda posjeduje i kao što je gospođa, kako se zvala ovde? Barišić. Skriveno iskazala da ona je naučni radnik i radnik koji nikog ne vređa, a da pritom mnogo kaže. To su posebni ljudi koji vrlinu sakrivaju u cilju interesa. Ali mi takvi nismo. Gradimo mir, ali ne zaboravimo propast koja je za nas. Samo tako sačuvat ćemo ponovo rajske vrtove koji su za nas. Ovo zadnja strofa je bila moja. Hvala vam.
sapin monstrum, zar zato rođen da bi nemoćne mučio? Oči tog starca i njegove reči, poraz je mržnje koju slavio si. Samo ti, dete, svoj posao radi, reče pobednik. Kakvi su glasovi to? Zemlja govori s nebom ujeno sliveno, zlo preti zaboravom, ali vaskršnja pesma stopi ga trenutno. Oči tog starca i njegove reči, hiljade kroz njih govore. Mi stigli smo tamo gde proleće večno je, čekamo i tebe. Zemlja se potresa, svetove pomera, mirisom mira se preliva. Nigde ko ovde ne poju humke himnama besmrtnika. Zemlja se potresa, svetove pomera, mirisom mira se preliva. Nigde ko ovde ne poju humke himnama besmrtnika. Nigde ko ovde ne poju humke himnama besmrtnika. Zemlja se potresa, ko ovde ne poju humke himnama besmrtnika. Nigde ko ovde